U prepodnevnim satima svaki radni dan ispred Doma penzionera u Staropazovačkom parku okupe se korisnici narodne kuhinje čekajući napolju svoj topli obrok koji se deli u hodniku ove zgrade. Pa za praznike, pre praznika će nam podeliti hranu i za praznike, a posle ponedeljak dolazi redovno hrana. Inače, tako uvijek dobijamo za jedan dan, kad ne dolazimo po hranu, dobijamo za unapred za jedan dan konzervu i duplo hleba. Je to dovoljno? Jeste vi zadovoljni? Pa moramo malo i da se snađemo, nismo baš zadovoljni mnogo, ali šta ćemo, moramo da se strpimo. Redovno dobijem ručak i tako dobijem svaki dan, kada praznici, uvijek dobijam nekad suh hranu, nekad dobijam kuhane i tako. Ja sam žena Neve, valid, ja sam živim sama, nisam sposobna za rad i to, ja sam zadovoljna od socijalno i od hrane i tako. Saznajemo da pred praznike dobijaju i paket za naredna dva dana. Sve zavisi recimo i do Crvenog krsta šta pošalju. Poslaće, bit će danas i topli obrok, bit će za sutra i za petak konzerve i hleb tupli. U ponedjeljak će se krenuti redovno sa narodnom kuhnjom i tako da. Mada mislim da su zadovoljni. A mi smo zadovoljni, mi to jako podijelimo ko, recimo, na sve. Koji... Ja i ona delimo, da. Kad ja ne mogu, onda ona priskoči i tako da ja sam zadovoljna. Vi zajedno delite, koliko ima ljudi koji dolaze svakodnevno kod vas? Ima 115. 115 obroka ima. Znači vikendom nema toplih obroka? Nema vikendom i nedeljom i onda ponedeljkom imamo i do petka. I tako da uvijek imamo sva 5 dana, a 2 dana nema. I mi smo, pa snalazimo se, ne moraš ti da Crveni krst na strani stalno. Uglavnom će biti da jedu, neće biti gladni. Imaće šta da pojedu i da popiju i bit će, pa proće i to je. Što kaže, jednom godišnjem čovjek se baš za taj dan izloži da sve ono imaš na trpezi da bi deca imala da se raduju i tako. Praznična trpeza u njihovim domovima neće biti obilna i bogata, ali njima i ovo malo znači mnogo. Upravo zbog toga su oni i za Badnji dan strpljivo čekali svoj jedini topli obrok kada je podela hrane u Staroj Pazovi, kako smo saznali, kasnila zbog problema u saobraćaju izazvanih vremenskim uslovima. Ovo su dani ljubavi i milosrđa, pa ako imate više nego što vam treba, podelite sa onima koji nemaju.